promovišemo Dečji naučni klub. On stvara ljubav u deci prema nauci. Radimo razne radionice iz fizike i hemije i pravimo veoma zanimljive oglede. Pokazati kako napraviti dugu u čaši. Prvo ćemo staviti sirup. Pa ćemo onda staviti deterđent. Posle toga ćemo staviti vodu, obojenu vodu. I na kraju ćemo staviti obojeni alkohol. Nijedna od tih tečnosti se neće pomešati zato što svaka ima drugačiju gustinu. Koliko god mi to budemo mešali, svaka će se odvojiti. Tako da na kraju dobijemo dugu od tečnosti. Vodu i sipat ćemo ovu. A kako se zove to što ti praviš, Milice? Lava lampa. Znači, ona hoće da napravi nešto što se zove lava lampa. Šta je prvo sipala? Prvo sam sipala vodu i uzet ćemo boju. Uzet ćemo ovu običnu boju za kolače. I sipat ćemo vodu. Tako. I onda ćemo da uzmemo ulje. Dobro je. I uzet ćemo ovu šumeću tabletu, samo što mi treba jako mali komad. Evo ga. Ovo je isto dovoljno. Evo sad će još malo. Tačno kad upadne ovu boju, onda će da počne. Onda se stvaraju ovi mehurići gasa, ugljen dioksida, odnosno vazduha, i onda se stvara ovo što ja pravim, odnosno lava lampa. Centar za razvoj obrazovanja Planeta vas poziva na radionicu Dečji naučni klub koja će se održavati od 9. septembra u osnovnoj školi Ivo Lola Ribar. Pozivamo svu decu. Projekat Dečji naučni klub realizuje Centar za razvoj obrazovanja Planeta, a podržavaju ga grad Sombor u okviru programa za decu i Ministarstvo omladine i sporta u okviru programa Mladi su zakon.